Kažu da kada toliko upečatljivo odigrate jednu ulogu, glumačka karma vam uz ime trajno upisuje nadimak po liku kojim ste kupili publiku. Tako je u slučaju mog današnjeg gosta koji je genijalnom interpretacijom u sagi Južni vetar za većinu gledalaca ostao omiljeni junak ove akcione priče Baća. Međutim, 7. marta na veliko platno stiže novo domaće ostvarenje Indigo Kristal u kom tumači glavnu ulogu, ali se ostvario ponovo i u ulozi producenta. Šta je teže, šta lepše, reći će nam moj gost Miodrag Radonjić. Za nekoga Baća, za mene Mićko. Mićko, dobro ti meni došao. I kako kaže naš narod, znaš li ti ko ti glavu nosi s obzirom i na Indigo Kristal, i na Južni vetar, ali boga mi i na predstavu Laž, o kojoj ćemo također pričati u BDP-u. Tako je, da, pre svega bolje te našao. Pozdrav i tvojim gledalcima. Jeste, svakako sam sad u jednom ritmu na koji sam na neki način već u narednih nekoliko godina unazad navikao, ali tačno, nekad ni ne znam ko mi glavu nosi. Da li je to i ono prokletstvo kada poželiš nešto pa ti se to ostvari? Na početku karijere svaki glumac, pa i ti si maštao o tome, Bože, kad bih imao i gledanu seriju, i film, i predstavu u isto vreme, to bi bio pun pogodak, pa kad se to ostvari... To je to ko ona priča tamni vilajet, ko uzme kaja će se, ko ne uzme kaja će se. Dobro, svakako da čovjek treba da prosto poštuje i to što na neki način dobija, da kažem, od neke sile, od Boga ili od, naravno, i zasluženje i tvoj lični rad za to, ali uvek treba da budeš zahvalan za to što ti se dešava, bez obzira da li se nekad osjećaš umor. Umeš li to da zastaneš na trenutak i kažeš, ma super je sve ovo, šta se žališ, što si tražio? Da, svakako se trudim da držim taj balans u sebi, da kada nekad čovjek dođe u tu fazu da bude nešto nervozan i prezauzet, da ipak staneš i kreš, stani, ja ovo želim, ja volim ovaj posao i uvek mene to uvek gura zapravo, jer ja sve ovo što si sad nabrojao, što trenutno radim, jako volim i to je nekako u mom srcu i u duši i samim tim se ni ne kajem zbog toga. Jeste, nekad te umor stigne, ali moraš da work hard, play hard. Odlično, dobro si nas podsjetio na to. I sad hajde krenemo od ovog Indigo Kristala, premijera zakazana za 7. mart. Jeste. To je debitantsko ostvarenje reditelja Luke Mihajlovića i ti si odlučio da ga podržiš tu i kao producent. Sad, šta te je kupilo, hajde tako da kažem? Znaš šta, pre svega kupila me ideja koju on želeo da ispriča kroz tu priču. A ideja je novi početak. Tako je, na neki način novi početak. To je jedna stvar. Druga stvar što je on bavi se opsegom od generacija, opsegom 20 godina razlike u neki, to je generacijski film u tom opsegu. Recimo neke, zapravo Indigo, ta generacija kreće od 88. godišta, od 98. a Kristalno od 98. do 2008. Kako Indigo je od 88. Tako je. A šta smo mi, ja sam 87. A ti si 7. Ja to ne znam. Ja ću se šlepam onda. Da, ti možeš da prođeš kao Indigo. U svakom slučaju, to su neki, zato kažem, generacijski film i ja se nadam i voleo bih da tako bude, da ovo bude jedan film koji bi bio neka svedočanstva vremena u kome živimo. On jeste, dešava se u Šapcu, ceo film na neki način jeste taj milje u kom se to dešava, ulica, međutim, mnogo iznad ulice je ta priča. A i na kraju krajeva ulicu, ako podrazumevamo kao prostor na koji stupamo kad izađemo iz kuće, onda je nama ulica 90% života na neki način. Ili bar iz te svoje komfort zone, da li s posla, da li odavde, da li. Tako da, ono što mi isto jako zainteresovalo je, znaš, ja pošto sam predstavnik te starije generacije u filmu... Sad ja hoću kažem, gledamo sada trailer najavu filma, vidi se jasno ko je Indigo. Nina Janković i ti, Pavle Mensur i Denis Muric su Kristal. Tako je, jeste. Tako da se bavi problemima i tih mlađih junaka, a i nas starijih. I ono što ti odgovorim, ono što me je stvarno jako zainteresovalo i inspirisalo da pre svega prihvatim tu ulogu, a i posle da se uključim kao producent, znaš, ima taj jedan moment u životu koji sam lično osetio kad dođeš to, kad pređeš 30. godinu. Nekako kao da ulaziš u jednu drugu fazu života gde su ti neke stvari važnije, bitnije, gde nekako gledaš i svoju prošlost sa neke tačke nekog iskustva. Tako da, mislim da je to nešto što je sad potrebno generalno moj generaciji. Znaš, da se napravi ta neka mala stanka i neka mala rekapitulacija
šta, gde smo, šta živimo, šta želimo, šta planiramo u životu i šta, na koji način to hoćemo da ostvarimo. Tako da sve to u suštini sadrži ovaj film. On jeste smešten, kažem, u tu atmosferu i taj moj junak, on se vraća iz zatvora, što je meni isto bilo jako inspirativno, jer pazi, on je na neki način neko ko je propustio svoje 20. godine. I onda dolazi ponovo u ovaj spoljašnji, je li tako, svet, gde u stvari vrlo brzo shvata da mnogi od tih njegovih drugara i prijatelja i poznanika nisu baš nešto mnogo ni zadovoljni svojim životom i nisu možda mnogo ispunili to vreme koje su imali, koje on nije imao, je li tako? Nisu ga iskoristili kako bi on možda iskoristio tih svojih. Tako da zaista mislim da je slojevit film i čak mislim da je i lekovit i da ostavlja jednu snažnu poruku na kraju. I do sad onako par nekih ljudi je gledalo ovu finalnu montažu i onako jedan jak emotivni doživljaj ljudi imaju kad ga pogledaju i to mi je jako drago. Zašto crno-beli? Da li možda i zbog nekog trenda koji vidimo da provejava? Svakako je to nešto što jeste sad već malo i pitanje trenda, ali s druge strane, ova priča izuzetno mnogo joj doprinosi ta crno-bela fotografija. Evo, iskoristit ću i tu priliku da se zahvalim stvarno našim direktorima fotografije, Vladi Đuriću i Vladi Milivojeviću Bugiju. To je naš čuveni street art fotograf Bugi, koji je napravio zaista sjajnu svetsku karijeru u Americi. Od toga da je fotkao Usaina Bolta, Balotelija i ne znam koga sve, Hamiltona. Pa evo, sad je i moju glavu stavio. A sada snima Ninu Janković u njenom šapcu za Indigo Krista. Da, a sad Ninu Janković i Mićka Radovića, kao da, eto, dok je s tim. Šalim se, naravno. Tako da, zaista, oni su jako zaslužni za to. Film ima užasno tu atmosferu, upravo zbog toga. I vidjet ćeš da ta crno-bela tehnika jako puno doprinosi. A mogu ti reći i odmara oči. To je moj komentar bio, pravo da te kažem. Navikli smo na ove telefoni i stalno te neko zrači, a ovo je nešto što te čak i u tom smislu opusti. Sad pokušam da nađem ovde podatak, imao sam ga danas. Koliko si ti dugo u tim producentskim vodama? 8 godina? Pa jest, da. Tad smo otvorili, pre 7 godina smo Bikovića otvorili produkcijsku kuću. Ali suštinski, ja sam to isto rekao negde javno. Pa s pozorištem si ti već prema. Da, da sam ja zaista produkciju doživljavam kao organizaciju poslova koji moraju da se obave kako bi ti sproveo neko svoje delo koje je kreativno pre svega. Tako da u tom smislu ja doživljam i ne pravim veliku razliku između pozorišne, recimo, produkcije one predstave koju smo igrali, Osvrni se u gnevu, mi davno, koju smo isto samostalno napravili, do filmske, eto sad, produkcije, jer suština, mislim, postoje razlike u smislu, ovo je jako kompleksno i mnogo je komplikovanije, ali suština im je nekako ista. Suština je da ti sprovedeš nešto što želiš da kažeš i što želiš da podeliš sa publikom. Sa producentu moj da naglasimo da je film od 9. marta u bioskopima širom zemlje, da ćete imati premijera ne samo u Beogradu. Kakav je plan? Kako ćete i pred kojim publikom ćete promovisati Indigo Krista? Da li ćete i gađati određene generacije? Pa vidim, svakako mislim da je ovo film zaista za jedan širok spektar ljudi, za širok spektar i generacija. I za najmlađu publiku, ali kažem i za one koji pripadaju našoj generaciji, pa čak i starije, mislim ne čak, nego svakako starije. Mi imamo i sjajnu postavu starijih glumaca, Gorica Popović, imamo Dragomira Mršića koji je u Švedskoj ozbiljna zvezda i tako još Milan Čučilić i tako dalje, da ne nabrajam sad sve, nekog uvek zaboraviš. Ali hoću da kažem da će ekipa filma ići i u Kragujevac, i u Niš, i u Banja Luku, u Podgoricu, na sva ta veće gradove, ne samo Srbiji, nego i regionu. U Novom Sadu ćemo 8. marta, 9. u Kragujevcu, 10. u Nišu i tako. Kao na ono putujuće pozorište Šopalović. Šopalović je možda na Instagramu mogu svi da prate. Tako da ćemo se, da, predstavit ćemo se publici na svim tim mestima. E sad, idemo na drugi projekat. Ja ću se vratiti, mislim da sam već jednom ponavljao, ali meni je bilo genijalno. Andrić grad, Mokra gora, Kustendorf 2020. promocija, pa ja mislim baš južnog vetra, Miloš i ti šetate i ljudi u Andrić gradu, u Višegradu idu baćo, baćo, baćo. Da li si se već navikao na to baćo na ulici? Sećaš se tog prvog trenutka kada su ljudi počeli masovno da te prepoznaju po liku iz serijala čitavog Južnog vetra? Jeste, pa svakako je to, ta uloga dosta bila upečatljiva već u prvom delu filma, iako sam u tom prvom delu bio, da kažem, najmanje zastupljen u odnosu na ove ostale delove kasnije, ali svakako je i tu, to je bila jedna ozbiljna uloga, imala i dosta prostora, samim tim sam ga ja verovatno iskoristio, pa je obeležila
taj deo moje karijere, a posle toga naravno i serija, pa drugi deo filma. Tako da sam u tom smislu već navikao da me ljudi po tome najviše prepoznaju i da me tako možda čak i doživljavaju. Nadam se da su i neke druge uloge ljudima interesantne i da ako neko prati moj rad, nadam se da me ceni i po nekim drugim glumačkim ostvarenjima, pa čak i u pozorištu. Ne čak u stvari, nego i pozorište. Doćemo do pozorišta. Vi ste sad sa serijom Južni vetar na granici pomerili, hajde tako kažemo, tu malo i granicu. William Baldwin, Eric Roberts. Imamo i neke velike ruske zvezde. Zaista smo došli do tog nekog nivoa da smo uspeli da napravimo neku internacionalnu ekipu. Imamo čak i te partnere iz inostranstva, koprodukcije iz inostranstva i verujem da će serija naći svoj put do zaista te šire internacionalne publike, jer zaista mislim da ovo nije uopšte nešto što svojim kvalitetom odskače od, ne znam, Netflixa ili Amazona i tako tih super popularnih svetskih platformi. Sada što svaku seriju prati jeste i muzika. Ne znam, Jovana Nikolić, Pazi se, bila jedan od soundtrackova. Sada je to Sanja Vučić. Sada, danas smo nešto pričali u redakciji. Zanima nas kako vi birate uopšte te numere. Da li se pitate vas dvojica? Mi smo to zamislili. Miloš i Miloš, Biković, Avramović, ti ste u kolima i slušate sad ponuđene numere. Vozite se brzo po gradu. Da, niste mnogo promašili, ali u suštini Miloš Avramović kao kreator serije čitavog projekta, on je zaista neko ko ume da i intuitivno prepozna i čuje tu muziku i on najviše dobija, da kažem, tih. Znaš, njemu su slali, što je to u stvari isto divna stvar kod Južnog vetra, što je afirmisao mnoge muzičke neke sada i zvezde, koji nisu bili, da kažem, ni popularni, nego su se čak bavili stvaranjem muzike neki iz hobija. I onda je slali su Milošu Avramoviću putem, ne znam, društvenih mreža, ovako, onako, dođu do toga da mogu da mu pošalju, pa onda on kad to čuje, ako je nešto stvarno kvalitetno i dobro, da priliku da se pusti u seriji. Ja, prilika postoji mnogo, s obzirom da svaka zapravo epizoda na kraju špice i odjevne špice ima drugu numeru, tako je bilo i u prvoj sezoni, tako je sad i u ovoj drugoj. Imamo i neke stare izvođače, kompozitora, autora, imamo i neke nove. Sad vraćamo se na ono Svrni se u grevu, samo se podiže nivo tih produkcijonih zadataka. E sad, došli na redu kada je reč i o predstavi. Sad, kada ti uopšte stižeš da probaš? Promocija Južnog vetra, promocija Indigo kristala? Pa znaš šta, sad trenutno imam onako jednu fleksibilnost od strane pozorišta za neke tako termine koji su jako važni, ali u principu tek smo počeli probe, tako da imamo premijera predstave Laž u Beogradskom dramskom, će biti 1. aprila, tako da onaj glavni udarnički period proba me čeka kad se završi ova promocija i turneja sa Indigo kristalom. Tako da se nadam da ću tad u stvari da dam, da ubacim u petu što se tiče te predstave, ali za sad kako je krenulo imali smo super rad i nadam se i siguran sam da će to biti jedna uspešna predstava. Samo da napomenemo, Miloš Biković, Elisaveta Orašanin, Tamara Krcunović, reditelj Nikola Ljuca. Kakva nas predstava očekuje, s obzirom na to da je premijera 1. aprila? Ne, svakako će biti duhovita. To sigurno, s obzirom da taj tekst sam po sebi je, samo da ga ovako čitaš, pa ćeš se nasmijati nekoliko puta na glas, što je veliki uspeh kad čitaš tekst, jel? To je čuveni pisac, sad već čuven, iako je savremenik, Florian Zeller, on je čak i Oskarovac, tako on je pisao i, mislim, je režirao onaj film Otac, Anthony Hopkinson. Tako da on je jako sad pisac koga upotrebljavaju razna pozorišta u svetu, onako je baš i on u trendu. Tako da je taj tekst sjajan, bavi se temom laži, tako se i zove predstava Laž, bavi se temom da li šta je laž, šta je istina, gde je granica između istine i laži, kako, na koji način čovjek percepira svoju sobstvenu istinu. Koliko lažemo sebe i nama najbliže. Tako je, da. Tako da i naravno da samim tim dođemo do toga koliko tu ima u stvari više, rekao bih, podsmešnih situacija nego smešnih. Koliko u stvari publika će se zapravo, ja mislim, podsmevati samoj sebi kroz to. Da li si postavio i sebi pitanje, Bože, koliko nekada sam sebe lažem, pa onda i nenamerno ljude oko sebe? Svakako da sam razmišljao, gradeći sad i tu ulogu i tako, i baš smo danas, Biković i ja, pričali na probi, koliko u stvari čovek, kada
hoće da slaže, odnosno kad neće da kaže istinu, on se ne boji reakcije onog kome neće da kaže istinu zbog njega, nego se boji zato što on pravi svoju percepciju kako će taj neko da prihvati tu istinu. Znači, mi se u stvari plašimo istine od samog sebe. Razumeš? Znači, ja ne znam kako ćeš ti da reaguješ ako ti ja kažem nešto što ja pretpostavljam da će da te povredi, uvredi ili šta god. Ja ću se tek s tim suočiti ako ti to kažem. Onda je to istina, onda možemo o tome da pričamo. Ne, ja to štitim time što ću da slažem, je li tako? Zato što pretpostavljam da ćeš ti da reaguješ loše. Da, iskonstruišemo sami sebi neki problem u glavi. Tako da, to je, da. Kako je sa Tamarom Jelisavetom i Milošem i na ovom projektu, pa onda sa Ninom u Indigo Kristalu? Postoji sad ta već ekipa, neću da iskoristim onu reč klan, ali postoji ta vaša ekipa koja se stalno... To ljudi moraju da kažem, ajde, da znaju da ta reč klan, mislim, ako je... To se ja, kad smo bili klinici, pa kao glumački klanovi, pa čekaj, pa nas nema uopšte mnogo u tom smislu. Može plemena da se to zove, to je onda lepše. Da, može, da, tako je. Pleme, glumačko pleme. Ili što kaže ovaj Jezda, Nenad Jezdić, postoji jedna jedina nacija na svetu, nacija talentovanih. To su to ljudi koji se prepoznaju po toj osobini, razumeš. Tako da, apsolutno je uvek zadovoljstvo da radiš sa ljudima koji su talentovani, da radiš sa ljudima s kojima si već radio, s kojima imaš i neki privatni odnos. Na kraju krajeva, gluman i ne može da postoji bez privatnog u tom smislu. Znaš, teško je kad ti sad tek nekog upoznaš, to se možda dešava nekim tako stranim filmovima, pa dok vi nađete, znaš, neki zajednički jezik, dok se malo, čak i za to potrebno vreme da se zbližite, da biste mogli nešto da stvarate zajedno. Tako da je u ovom slučaju našem to zaista velika radost. I u slučaju Indigo Kristala, gde sam takođe igrao sa mnogo ljudi koje volim privatno i s kojima se družim, između ostalog Nina i ja, koji smo i kumovi, studirali zajedno. Ne, pa Nina i Jelisaveta, Miloš, ti studirali ste zajedno. Svi smo bili na istoj klasi. Aj sad, mene zanima kako je ljudima koji se prvi put priključe vašoj ekipi, vi verovatno pogledom, gestikulacijom komunicirati. Tamara se i šali kao, evo sad ovi klesići, oni se razumeju kao... Mislim, kada bukvalno sa nekim deliš 100 dinara kao student, a sada deliš i uspeh kada imaš, ne znam, 1.200.000 ljudi je gledalo prvu epizodu Južnog vetra, znači prošao si i sito i rešeto. Jeste, jeste, svakako. Dobro, ostaje to što kažeš, ta neka komunikacija telepatska i čak i to sam isto primetio kod ljudi sa kojima se, nažalost, ne vidim dugo. Ne izgubi se taj emotivna konekcija. Ne znam da li si to primetio. To je kao ono juče da smo se videli, nismo se videli godinu dana. Nismo se videli, da, mesecima ili godinu dana, ali ti je taj čovjek drag, blizak i dalje. Tako da to je slučaj i na našoj klasi. I sad za kraj da ponovimo još jednom. 7. marta premijera Indigo Kristala. Jeste, 7. marta u MTS dvorani, bivši dom sindikata. To je u Beogradu. Jeste, u Beogradu ta projekcija je rasprodata. Imamo još jednu projekciju u galeriji Cineplex. U galeriji, tako je. Koja je i ta, čini mi se, skoro da je rasprodata. Pretpostavljam da će otvoriti bioskop još jednu premijernu projekciju. Ali samo ove dve su već... Ovo je nešto s čime mi treba da budemo zadovoljni i ponosni. I nakon toga od 9. marta... Nakon toga od 9. marta u svim bioskopima u Srbiji i regionu. 1. aprila premijera predstave Laž u Beogradskom dramskom pozorištu. Južni vetar na granici, gledamo na javnom servisu. I sad kad te pitaju moje kolege šta je sledeće, da li hoćeš nas pošalješ tamo gde se ne ide ili već znaš? Ne, polako, čekaj da se prvo koncentrišemo na ovo sad što radimo. Kako beše predstava, ne koncentriš, bila je neka predstava... Audijencija? Ne, bilo je nešto koncentrični se, ne mogu sad setit ću se, uglavnom da ti malo i odmoriš nakon premijere u Beogradskom dramskom, bilo je zadovoljstvo razgovarati sa tobom. Mičko dokazao i nakon ovog razgovora da je jedan od trenutno naših najuposlenijih glumaca iz Indigo generacije, nećemo reći mladih. Vi ostanite i dalje uz Među nama nakon reklama, ovo su naše teme. Pred početak Survivora razgovaramo sa voditeljem Bokijem Perićem. Upoznaćete Željka Mihajlovića iz Zaječara, kome operacija smanjenja želuca je pomogla i da smanji kilogram. Na
Nakon uspešne prošle sezone koja je obarala rekorde gledanosti, pozicionirajući televiziju Nova na mesto najgledanije u svom slotu, zabavno-takmičarski šou Survivor vraća se upravo na televiziju Nova. Za tačno 3 dana odbrojavanje se završava. Nova sezona zabavno-takmičarskog šou programa se vraća na male ekrane i to u čitavom regionu. Osim u Srbiji, nova sezona Survivora emitovaće se i na televizijama Nova u Hrvatskoj, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini. U ponedeljak 6. marta u 21:15 svi se selimo na Karibe, makar slikom, a neko tamo već uživa i sada ćete vidjeti detalj sa Kariba koji nam je obezbedio i ovogodišnji voditelj ovog programa, glumac Bojan Perić. Boki, kako izgleda ovo, kako izgleda Dominikanska Republika ove godine? Sunčano vidimo. Zdravo, Danilo, pozdrav svim gledalcima. Pa i te kako je sunčano, mnogo je. Mnogo je sunčanije čak i od prošle godine. Evo danas je nekih 32-3 stepena. Nema 3 oblačka na nebu, onako baš je. Sunčano i lepo, ali to je dobro i za naše takmičare. Nema mnogo vlage ove godine, to je baš dobro. I sad, kako se sve to razlikuje ove godine kada ti i naša ekipa i negde i znate gde dolazite? Da li si se, hajde za početak, pametnije spakovao? Apsolutno sam se pametnije spakovao. Ovoga puta sam ponao samo 40 kg garderobe, a ne 65. Tako da, mnogo smo se pametnije spakovali, ali znamo što nas čeka. Samo sa te strane kako će izgledati naš život ovde. A šta nas očekuje u samoj igri, to ne znamo, zato što svaki dan je iznenađenje kako za nas, tako i za takmičare, a sve zajedno to će biti najveće iznenađenje za gledalce. Sad mi smo uspeli da vidimo takmičare samo kroz one kratke video snimke. Ti si ih, pa ja se nadam, se malo bolje upoznao i sudeći prema tome ko su takmičari i kakva nas borbe očekuje ove godine. Da, mi smo ovde već neko vreme i mi već ovde neko vreme radimo. Evo, sad smo napravili malu pauzu da bismo se družili s vama, ali takmičari su stvarno fantastični. Svi su jako, jako zagrejani, ne samo dominikanskog sunca, nego zagrejani da zapravo pokažu najbolje što umeju. I to je ono najbolja simbioza sporta, zdravog života, prirode, jednog zdravog takmičarskog duha, tako da baš onako očekuje nas super, super sezona. Sa vrlo zanimljivim takmičarima u svakom pogledu, zanimljivim ličnostima, zanimljivim u igrama. Tako da bit će vam sigurno, sigurno lepo. Ukoliko ste uživali u prethodnoj sezoni, sigurno sam da će ova biti još bolja. Sa mnogo više iznenađenja, evo to mogu da vam obećam. Sa kakvim su predznanjem takmičari stigli ove godine u Survivor, s obzirom da su pratili sve to i prošle godine na Novoj? Da, tako je. Pa vidi se da su bili veoma verni gledalci prethodne sezone, ali mogu da vam kažem jednu stvar, to im ne pomaže baš mnogo, pošto iznenađenja su takva i peti put sam već iskoristio tu reč iznenađenja, ali stvarno je tako, dakle, bukvalno sve što su mislili da znaju o ovoj igri, Survivor ih iznenadio već u prvoj nedelji. Primećuješ li kod njih da su se možda i pripremali, da su osmišljavali neke svoje taktike, da će pokušati možda da kao nadmudre ovu igru? Kroz mnogo godina postojanja i mnogo nagrada koje je ovaj serijal dobio, ova licenca koja je dobila, ovaj format, mnogi su pokušavali da nadmudre Survivora, ali to što su se oni pripremili je super za njih i može im nekad značiti u nečemu, ali u samoj suštini ove igre oni ne mogu da nadmudre Survivor, zato što je ova igra tu da u svakom trenutku donese neočekivano, iznenade njih, vrlo često i mene moram priznati, ali džaba im priprema kada su okolnosti za svakoga drugačije i okolnosti su svakoga dana drugačije i na samom ostrvu i ovde u igrama, tako da lepo je što su se pripremili. Vidi se ko se pripremili. Sad, prošle godine svedočili smo i tome da neki takmičari koji su smatrani za najslabije karike dogurali su boga mi daleko. Oni za koje smo mislili da su favoriti su ispali mnogo ranije. Kakva su tvoje očekivanja od nove sezone Survivora? Moje očekivanja su očekuj neočekivano, to sam rekao. Tako da prošle godine smo imali te situacije da neko ko je bio smatran za malo manjeg favorita da dogura daleko. Ove godine još uvek smo u ranoj fazi. Mi smo tek počeli, tek je neko određeno vreme prošlo, nećemo reći koliko, ali već se vide tu, kristališu se neke stvari koje mogu da se samo u jednom trenutku, u jednom pogrešnom potezu
okrenu, tu može da bude jedan loš dan u bilo kom pogledu i da se sve sruši. Uostalom, ovo je jedan prikaz života. Tako da mi jesmo u ovoj igri da bismo prikazali ono što je život, jer naš život jeste neka vrsta opstanka, tako da i u životu morate da pazite jer jedan pogrešan korak. Sada, Boki, život je namestio tako da nam se javljaš uživo u programu u trenutku dok traje derbi na stadionu Rajko Mitić. Ne znam da li si ispratio, ali Partizan gubi 1-0 od Crvene zvezde. Na satu se javlja. Hvala ti što si mi to podsjetio. Ja koristim svaki trenutak da ispratim svoj voljeni klub, tako da nemoj se. Znam, hvala ti što si mi to podsjetio, ali bit će bolje. Ajmo mi, momci. Vratite se. Biće bolja sigurno i ova sezona Survivora. Da li si u nekom trenutku poželeo da se nađeš i u ulozi takmičara prošle godine? Evo, sad ja to možda ne bih smio da ti kažem. Ja sam rekao ove godine, evo, upravo reditelj Arif koji snima ovo što mi sad radimo. Ja sam rekao, što ne bih ja sledeće godine, ako me budete zvali, bio takmičar. Ali nešto mislim da nisu bili pretrano sreće. Ko zna, možda ti... Mislim da nisu bili. Šta zna želja, šta je nemoguće, dragi Boki. Tako je. Ja sam probao jednom ovaj poligon prošle godine. Traume su bile takve da imao sam oguljena kolena narednih 7 dana i morao sam da nosim dugi pantalone. Tako da nije ovo za mene. Za mene je da uživam u ovome i da pričam. To je to. Uživajte i veliki pozdrav za našu ekipu, a mi vas pratimo i gledamo. Veliki pozdrav. I mi vas pozdravljamo odavde i želimo da vam što pre dođe sunce kao što je kod nas ovdje. Nadam se da će doći i to sunce sa Dominikane do nas ovdje u oblačni Beograd. Hvala ti. Najlepši bio ovo Bojan Perić. Ogrećio vas, ja će. Vidimo se Bojana Perića iz Survivor novu sezonu. Pratimo od ponedeljka u 21 sat i 15 minuta samo na televiziji Nova. A idemo mi sada da vas upoznamo sa jednim Željkom. Naime, o čemu se radi? Pre godinu i po dana Željko Mihajlović iz Vražogrnca kod Zaječara odlučio se da smanji želudac, jer je to bio jedini način da se izbori sa viškom kilograma i brojnim zdravstvenim problemima. Operaciju je ipak obavio u Turskoj, a ne u Srbiji. Sada li se pokajao i koliko mu je ona promenila život, istraživala je Katarina Golubović. Trebao mi sve malo. Ovo radničko odelo pre godinu i po dana Željko Mihajlović iz Vražogrnca jedva je oblačio. Kako je septembra 2021. dostigao težinu od čak 164 kg, počeo je da osjeća zdravstvene tegobe. Zato se posle nekoliko godina razmišljanja odlučio za operaciju želuca u Turskoj. To u Turskoj košta 2750 evra najprostija sliv operacija, moja bypass je 3750 evra. Kod nas ta operacija košta, boga mi, do 10.000 eura izađe. Jednostavno, rešio sam, nisam imao izlaza. Imao sam šećer, imao sam pritisak, zdravstveni problema, puno, manje, više estetski, to mi nije trebalo, već sam amatare, ali iz tih razloga morao sam da pristupim tome. I hvala Bogu, odmah posle, znači zadnju tabletu za šećer i insulin sam dobio veče pre operacije. Posle toga više, evo, do dana današnjeg ništa, šećer je normalan. Na ličnoj karti danas je neprepoznatljiv, jer je za godinu i po dana uspeo bukvalno da se prepolovi. Hvala Bogu. Na operaciji sam 159 kila bio. Sad imao sam, znači, pred 3 meseca 84 kilograma. Sad imam 89 i to je idealno. Već 2 meseca, 3 držim na toj kilaži i to je idealno. Jedem sve, znači, bukvalno ništa, nikakve zabrane. Mesec dana nakon operacije konzumirao je samo šejkove koje je dobio iz Turske, a posle 3 meseca mogao je da jede sve, pa čak i pčelinje proizvode koje sam pravi. 3. meseca počinje da se uvodi sve u ishranu, znači može meso, može riba, može bukvalno sve, ali jednostavno organizam ne traži puno i to su količine 1, 2 zaloga, 3 mesa, ne može da se pojede više od toga. Sad mu je lakše da nađe garderobu nego kao pre kad je bio veće težine i što pojede sad za 3-4 dana, to je nekad jeo za jedan dan. Jedem bukvalno kao i pre, nisam ja disciplinovan pa to sad da ide strogo na vreme. Znači jedem 3-4-5 puta dnevno, samo što ne mogu u jednom obroku, mi je porcija mnogo manja nego pre. Operacija nije bolna uopšte, znači to je, šta sad da kažem, kad vadi zub čovjek, nekad neko gore prođe kad vadi zub, nego ja bukvalno nikakvih
bolova nisam imao. Možda par sati posle same operacije, ono da još iz anestezije malo je to, neki čudan osjećaj kao upala mišića da ima u stomaku, ono, baš bukvalno to. Nikakav bol, ništa. Jeste se pokajali što ste radili operaciju? Nikad, pokajao sam se što nisam to uradio pred 15 godina, 20. Katarina Golubović, Televizija Nova. Treba platiš i meni operaciju. Toliko od ekipe među nama za ovu radnu nedelju. U ponedeljak u 17:30 vas sa ovog mesta čeka Maja Nikolić. Mi se vidimo sutra ujutru uživo od 7 u Pokreni se. Ostanite dalje uz program Televizije Nova.